Dobar dan, dobri ljudi. Dobrodošli u novi video na kanalu Klikereš. U današnjem videu ćemo pričati o jednom zanimljivom sajtu na kome možete da vidite i da gledate besplatno, potpuno besplatno, odgovarajuće sadržaje za vašu decu. Dakle, za klince prevashodno. 1001 crtač se može naći i besplatno gledati na ovom sajtu koji ću vam sada pokazati i bukvalno su svi, da kažem, ti crtači prevedeni na srpski jezik, postoji titl tako na srpskom jeziku. Ovaj video će biti nešto kraći, nećemo se puno zadržavati, ali eto, čisto ako želite i ako hoćete da vašim klincima pustite neki lep crtani, prosto možete da nađete neke fine i neke lepe na ovom sajtu koji ću vam pokazati. Ja sam ga već otvorio. Taj sajt se zove animeserbia.com i sad možete da vidite, mislim, ja se sad nešto i ne razumem preterano u crtaće, ali recimo ovdje možete da vidite da ima dosta raznih i dosta zanimljivih za sve dečije, da kažemo, uzraste. Ja sam nešto konkretno gledao ovog Naruta, sve njegove delove, sve sezone, sve super funkcioniše i potpuno je besplatno. Naravno, možete i da se ulogujete i da onda dobijete neke pogodnosti. Možete, tako, i ove neke premium pakete da aktivirate, koji se verovatno nešto i plaćaju, ali mislim da nemate apsolutno potrebe. Evo sad ću vam pokazati, mislim, sve funkcioniše jako dobro i bez tog premium paketa. Evo recimo da pustimo Naruta, čisto da vidimo kako to i da li funkcioniše. Ovdje je samo potrebno, ako ste u Google-u, jel tako, da s vremena na vreme osvežite ovaj player. Sad vam iskaču ovi neki dodatni prozori. Uglavnom, kad se osveži player, onda funkcioniše jako bolje čitavo ovo uživanje u gledanju ovih crtača i ovog sadržaja. Ponekad samo hoće, recimo, da ubaguje iz ne znam kog razloga i onda samo kliknite na osveži player i nastavite dalje da gledate. Da, evo ga. Aj sad recimo mogu da isključim ovaj radio, da nam ne trubi, da gleda ono što želi da gleda, tako da jako je kvalitetna i slika. Da ja ovo isključim polako. Da vidimo šta ima još od nekih drugih. Ja se sad stvarno ne razumem, vi ćete to možda bolje i znati, šta vaši klinci vole da gledaju, pa eto, mogu da uživaju. To je to, samo sam to htio da vam pokažem. Naravno, postoji druga varijanta, YouTube, pa puštanje preko njega, šta god kome odgovara, ali recimo ovdje imate sve na jednom mjestu, sve ono što je popularno. Hvala vam na gledanju, slobodno možete da kliknete like, subscribe i vidimo se u nekom od narednih videa. Ćao, čao.